veče, dragi prijatelji. Malo smo samo izneveli tradiciju. Obično je bilo otvaranje ove izložbe na sam dan početka festivala prvoizvedenih predstava. Tako je bilo 10 godina, evo sad 11. put smo dali prednost jednom lepom događaju iz likovne umetnosti sinoć, a večeras ćemo otvoriti izložbu Miladinovića povodom predstava koje su obeležile prethodni festival. Ovde su svedočanstva vizuelna s područja fotografske umetnosti o prošlogodišnjem festivalu, o svim predstavama koje su bile u zvaničnom programu, predstave koje rečito govore bez reči o tome šta je to što je bilo vredno na prošlogodišnjem festivalu. Iako se pažljivo zagledate u ova umetnička dela, vidjet ćete i smisao i za celinu, i za detalj, i za najupečatljiviji izraz aktera u predstavama koje su bile prošle godine. Vidjet ćete zaustavljeno vreme i ljude u akciji na pozorišnoj sceni. Ova izložba ima i svoj dokumentarni karakter. Svedočanstvo je jednog vremena u razvoju jednog važnog festivala, ali istovremeno je i odraz umetničke istine kroz objektiv. Tako narasta iz godine u godinu jedna buduća zbirka lepih uspomena na vreme stvaranja u Aleksincu, na vreme pozorišnih poduhvata i njihovih izvođača. S verom da će to tako trajati i u buduće godinama i decenijama, ja vas pozdravljam i proglašavam ovu izložbu otvorenom. Hvala gospodinu Mlađenoviću na ovim divnim probranim rečima. Hvala vama što ste prisustvovali izložbi i što podržavate festival. Uživajte u izložbi. On je prodorno vikao svoj protest upućen neodređenoj adresi krivaca. Protest koji je po kratkom spoju krika i nemoći brzo postao rezignacija. On je fragment jednog vremena, pa je i kao pesnik bio fragmentaran. Njegovi stihovi su skeleti, suvi, zgloboviti, goli. Snaga bije samo iz čvrstog, sigurnog, autentičnog očajanja, nemilosrdnog prepada, života na mladost bez oklopa. Sve dok te snage ne ponestane, nije kraj. Njemu je ponestalo, dozivao je misli sa granice razuma, ali u zalud nisu dolazile. Dolazila je samo brza, somnobulistička groznica koja je šiknula iz jednog krvavog sna koji je postao java. Jedini njegov san i jedina njegova java
rat. Izvini što sad prekidam ovaj intimni trenutak, ali mislim ovo, jel te to podsjetilo na nešto? Strašna buka. Pa dobro, buka. Ali mislim više kao u asocijativnom smislu. Ovo su neke generične reči koje su povezane sa temom rata, ovako, u nekom širem kontekstu, ali u slučaju da nisi razumeo. Da, rat uopšte nije takav. Dobro. Nego? Ne znam, kao neki zaglušujuć zvuk duboko u ušima. Ko si ti? Zvuk. Da. Dobro, kakav zvuk? Ne znam, sve što sam napisao, sve što sam hteo napisao sam već na tu temu. Pa dobro, ali možeš malo nekim preciznim rečima da Ne mogu, pitam ko si? Ja, novinar. Hvala Vitez teatru na ovoj divnoj predstavi. Zamolit ću v.d. direktora Centra za kulturu i umetnost gospodina Milana Petrovića da preda zahvalnicu predstavniku organizatora za učešće na festivalu. Može neko glumac da... Hvala. A đački parlament Aleksinačke gimnazije svake večeri proglasi glumca ili glumicu večeri po njihovom izboru. Izvolite. Dobro večer svima. Učenički parlament Aleksinačke gimnazije za glumca večeri izabrao je Joakima Tasića. Naravno da se to, ja bih da se zahvalim ako mogu kratko. Hvala učeničkom, pa kako se zove žiriju, đačkom, kako se da, izvinite, to, đački parlament, izvinite, da, hvala vam najlepše, divno, evo moram da podelim da smo mi se sad nešto imali kratak razgovor i ono mi je bilo jedno od najdivnijih igranja, hvala publici, napunili ste salu, jako smo uživali. I dok je vas, bit će i nas, a mislim da teatar živi samo zbog vas i nas. Hvala ljudi. Dobro večer. Dobrodošli na drugi okrugli sto na 12. festivalu proizvedenih predstava u Aleksincu. Večera smo gledali predstavu Misterija Dušan Vasiljev po tekstu Dunje Matić u režiji Marka Čelebića, koji je tu večera sa nama, i u produkciji Bitev teatra iz Beograda. A tu su sa nama i glumci iz predstave, Aleksandar Jovanović, Joakim Tasić, Jelena Lončar i Marko Pavlović. Dakle, prvo, nešto što bih najpre želela da kažem jeste to da je Dunja Matić na našem festivalu već dobila nagradu od Grand Prix festivala, da, 2019. godine za dramski tekst Balava. Tako da evo sad još drugi put vidimo na festivalu, ja mislim da umeđu vremenu nije bilo. I ono što je, eto, mislim, krenuli bismo naravno od reditelja sa pitanjima, ali bih najpre htela da postavim jedno pitanje na koje ću i sama odgovoriti, a to je ko je Dušan Vasiljev. On je bio srpski ekspresionista, umro je sa samo 24 godine,
Bio je pesnik, pisao je i drame i prozu, ali me to interesuje iz rediteljeve vizure ko je Dušan Vasiljev i zašto ste se bavili njegovim likom i delom? Verite mi, mislim... Zbog snimanja. Verite mi, tokom procesa istraživanja i dok je on napisao komad, dok smo mi stvarali predstavu, da smo došli u situaciju da tako da ne znamo ko je taj čovek. Tako da negde smo ga jednodimenzionalno posmatrali pre samog procesa, tokom procesa smo otkrivali i otvarali zapravo pitanje ko je bio taj čovek, kako je bio njegov odnos sa njegovom porodicom, prijateljima i nastavili smo da tokom procesa kopamo oko njega i da otvorimo i da postavljamo neka pitanja na koja ne znam da imamo tačan odgovor, ali smo otvorili jedno igralište za na neki način i maštanje i za otkrivanje samog Dušana Vasiljeva, tako da ko je on bio, mislim da nakon same predstave, nakon premijere, na neki način ne znamo, možda i nebitno. Ono što je bitno je, to je da je to bio, ja, kao ste rekli, mladi čovek, umetnik, koji je bio u ratu, koji ima samo sa 24 godine, koji nam ostavio neke fantastične pesme, pored naravno proznog i dramskog stvaralaštva, ta njegova poezija je nešto što je sam vrh i nešto što je zapravo, možemo bez problema kažemo, na vrhunska poezija. Tako da bi užasno inspirativan, ne zna se puno o njegovom životu, mislim, to su neke teze koje znamo i neka opšta mesta, tako da mislim da je Dunja napravila fantastičan posao sa pisanjem ovog teksta, zato što ako je negde zadatak pisati o čoveku koji je bio pesnik, umro sa 24 godine, imao neki način tužan i bedan život, bio u ratu i mnogo propatio, šta sad sa tim i kako toga napraviti nešto što je potentno za predstavu i što ima nečeg uzbudljivog u sebi, tako da Dunja s uvođenjem novinara i uvođenjem te neke paralela s kojim pratimo sa nekim današnjim vremenom i postavljamo pitanje koje su nama danas aktualna, smo negde uspeli da izbegnemo neko puko prepričavanje njegove biografije. Tako da to oko Dušana Vasiljeva, mislim da je sam Dunjin dramski predložak fascinantan, prosto šta ona uspela tu da izvuče iz njegovog života, koje pitanje da otvori i kako je napravila negde poveznicu sa današnjim vremenom. Samim tim smo mi onda imali prostora da dalje kopamo i da na kraju kažemo da nismo sigurni ko je on, ali mnogo ga volimo, mislim, svi u ekipi. Da, sad ću vam reći zašto vas to pitala, ako smemo ovako rano da kažemo, odnosno tek na drugoj večeri festivala, ali meni se čini da već imamo neku zajedničku nit u ovoj selekciji, odnosno to je to ogoljavanje ljudskosti. Publika zna ono što smo gledali sinoć i ovo što smo gledali večeras. Dakle, da li je to pesnik, kako se u tekstu on i zove pesnik, da li on sve, da li smo zapravo svi mi on? I svi pesnici su taj pesnik? Ne mislim tako, mislim da je Dušan prosto Dušan Vasiljev koji je pisao tu poeziju. Ne mislim na to, mislim na konkretno to pesničko biće. Da li ste tu pravili? Da, mislim, njegovo pesničko biće je bilo jako izraženo, mislim, prosto što kaže i samo na kraju, on je jedino tako, on je morao da piše. Što kaže, ja sam morao da pišem da bi preživao, prosto takvi ljudi su specifični, rađaju se često, zato mi danas 100 godina nakon njega pričamo, njemu pravimo predstavu o njemu i vraćamo se na Dušana Vasiljeva, tako da, mislim, ta njegova poezija je stvarno fantastična i dira nas i gađa nas dan danas, tako da tu je negdje nužnost zašto smo došli na ideju, ja zajedno sa Bitev teatrom, da je on neko kome bi trebalo praviti predstavu, tako da njegova poezija korespondira danas, a ta njegova negde umetnička duša je veoma izražena, užasno akcentovana i prosto specifičan jedan čovek, jednu nevjerovatnu, tužnu, nažalost, životnu priču. Ono, u bedi, umro. Mislim, napatio se mnogo čovek. A između neke fantastične pesme. Dunja Martić, autorka teksta, kaže: pesnik može da čuje pesmu koju je svemir poslao tog jutra i da je najskap popije, ali po koju cenu, a opet Marko kaže: zašto bi danas ikoga zanimao pesnik koji je umro pre 100 godina i zašto bi ikoga zanimao bilo koji pesnik? I to je pitanje. Ja mislim da smo mi skloni da pesnike onako doživljamo pre svega kao spomenike, naročito kad umru, pa čak neki za života, onako. Ali vi ste
pre svega Dunja svojim predloškoma i Marko ti kao reditelj, cela ekipa, ste od pesnika načinili čovjeka, vratili tu ljudskost, tu ljudsku dimenziju sa svim tim bolima, patnjama, sa svim tim svakodnevnim mukama s kojima se u ovom konkretnom slučaju Dušan Vasiljev suočavao i mislim da ste uspeli da nas zainteresujete za pesnika. To će biti pitanje i za glavnog protagonistu, ali i za tebe. Naravno, sad kad ste pročitali ovo što sam rekao, onda to je stvarno bila jedna velika opasnost. Zašto mi sad pravimo predstavu o nekom pesniku koji umre pre 100 godina i napisao vrhunskih pesama. Mislim, prosto morali smo da brinemo o tome na neki način, koliko to možda sad izgleda veštački, ali prosto pozorište je nešto što mora bude živo, da ne uđemo u neku sad naraciju, biografske podatke i neko čitanje njegove poezije, nego od toga napravimo nešto što ima dramu u sebi, što ima sukob u sebi i što korespondira sa gledalcem, što korespondira sa publikom, da ta neka emocija katarza pređe rampu i da neko kad ispriča i naravno i sazna nešto Dušan Vasiljevo, ali da ga negde to dirne i da preispita. Kažemo, još jednom akcentu Dunju, što je Dunja uradila, što je ubacila tog novinara, koja mislim da je pokretač, naravno, pored fantastičnog Dušana i Joakima, ali mislim da to neki pokretački element koji ovoj samoj predstavi daje na drugu dimenziju, odnosno Dušan Vasiljevo daje drugu dimenziju. Ja sam se imam šupana, koliko je biografski autentično sve što ste koristili u predstavi? U smislu informacija? Jeste. Mislim, negde... Ono što vam je bilo dostupno, da? Apsolutno, da. Mislim, mi smo sad taj... Sami kažete da i čak i deo ansambla koji je radio predstavu nije... Neki od vas nisu čak ni bili upoznati sa nekim njegovim pesmama, tako? Mislite sad? Mislim da vi koji ste radili na predstavi niste bili upoznati sa njegovim opusom kompletno. Bili smo upoznati kao opšte mesto, mislim, ja sam znao. Mislim, on je deo lektire, uči se u osnovnoj školi, se čita ta njegova najpoznatija pesma. Ali nisu ceo opus, da kažem. Naravno, ne toliko detaljno, da. Ja sam znao iskreno za osnovu koja, da se čovjek peva posle rata i neki opšte. Poveznicu s Kikindom sam znao, mislim, kao sad nešto dublje, iskreno ne. Otkrili smo, na primjer, izvini sad samo, što, apropo toga, na primjer, da je on pisao drame. Ja nisam pre toga znao, ja sam čitao pesme, nekoliko tih priređenih zbirki, ali zapravo uopšte do ovog trenutka nisam znao da je on pisao drame, da imao te eseje i onda smo tako, u tom smislu, u tom kontekstu što ste pitali, ja sam, na primjer, tek tad shvatio koliko on ima širi jedan opus od onog što su nama predstavili u tim istim školama. A što se tiče samo mala digresija na te elemente, desilo se da je u trenutku kad je izašla naša predstava, izašla i zbirka pesama u Beogradu posvećena velikim pesnicima, između ostalog i njemu, i da su zapravo u samoj toj priređenoj zbirci biografski podaci bili netačni. Odnosno, da se zapravo ne zna šta je tačno. Od pitanja dana njegovog rođenja, čini se godine, ili to kad mu je majka umrla, koliko on imao godina, tu idu varijacije, da koliko je imao braće i sestara, tako da sve zapravo i dan danas je ostalo neka nepoznanica, a pritom su to ozbiljni uređivači, znači nisu to neke zbirke, nešto, da. Eto samo. I pritom još veća misterija što se tiče njegovog opusa jeste što on za svoga života nije izašla njegova zbirka pesama, nego samo su izašle pojedine pesme u časopisima, kao što je Čovjek peva posle rata, ali nikada nije izdao svoju zbirku pesama. I onda je to sve posle smrti njegove zapravo prerane uredila što sestra, što otac, i čak se i to sušturi... Posle drugog svetskog rata. Posle drugog svetskog rata dolazi do zapravo njegove evaluacije zapravo i ponovno čitanja u stvari. Ali neko je, znači, iz porodice i zapravo pokrenuo iz njegove beleža i to, tako da je i to bio, verovatno, Dunji motiv dnevnika i sve toga, zato što je nešto što su oni našli u njegovoj privatnoj zbirci, a ne nešto što je on izdao. I onda je možda igrala se i sa tim. Kad smo, samo da dodam sad ovo što je Aleksandar spomenuo, kad smo videli tu zbirku, da su netačne informacije, mi smo se iskreno obradovali. Zato što prosto je bilo kao da nam se javio, mi imali smo neke momente, kao evo nam ga Dušan nam je došao da nam da neki mali signal, da se javi, tako da uzbudljivo.
na temu čega, da Dušan, pa ne znam, meni je za mene bio neki kako si ti zainteresovan sa Dušanom Vasiljevom? Pa da, uspeli smo, mislim da vi pitate da koliko smo se u tim podacima, mislim da je Dunja tu uspela uspela vešto vrlo da napravi taj neki, kako da prikažemo da je Dušan Vasiljev bio jako živ čovek za ono vreme. Hoću da kažem, jako modern, jako prisutan, jako svestan situacije u kojoj se nalazi. Znači, pored tih pesama o ratu, koje su toliko, da kažem, tačne, suštinski subodene, nema nikakvih suvišnih reči o tom nekom osjećanju ratnika, čoveka u ratu, pogotovo pesnika koji je, da kažem, osjetljiviji. On je, kada mu pročitate druge neke stvari, imao jako zanimljiv i neki uzbudljiv život koji je Dunja otišla, naravno, sa tom nekom njegovom, nazovi, ljubavnom, erotskom poezijom, pa je otišla i korak dalje kako bi jedan novinar današnji to sve posmatrao i uspela od njega da napravi nešto što bi bilo kao u kontaktu i sa ovim vremenom. Ali ja svima to preporučujem, toplo tu njegovu, ako bude negde došli, ta proza njegova je stvarno divna, ti eseji su toliko živi, toliko modernim jezikom napisani, a kad se čitaju neke pesme, kao da su se oni crnjanski družili, to su neke kosmičke veze o Uralu, o planinama, o planetama koje dolaze, tako da za mene on bio neka kometa koja, eto, mi pokušavamo, tako je proletela na Blic, to se dešava sa gomilom pisaca, mislim, koji tako budu samo, mislim, prosto ne budu zabeleženi za vreme života i umetnika i onda tako prožive života, nisu ni znali da ih neko ceni i poštiva, pa tako da smo mi, evo, posle 100 godina uspeli, ja mislim, nekako da ga donesemo i da on zaliči da je ovdašnji. Rekoh da, kažem, od pesnika često pravimo spomenike, da im se vraćamo tek kad odu sa životne scene. Spomenike Đuri Jakšiću naći ćete na svim bitnijim mestima, a malo ko od nas zna da su Đuru lemali po seoskim kafanama kao najgore ljude. Pa dobro, jeste bio pijanac, ali... Da, bio je bojem, u stvari, da. Šta hoću da kažem, to je Marko već pominjao, Dunja, a i vi svi nekako gledamo ovo kao timski rad, timski proizvod, ste zaista uspeli da na neki način osavremenite Vasiljevo upravo kroz ovo vešto rešenje, kroz lik novinara, koji je mene u nekim momentima podsjetio na onog kabaretskog konferansije koji sve pretvara u grotesku. Svi ti bitni segmenti života Dušana Vasiljeva su obuhvaćeni. Tu je porodica, tu su njegove ljubav, tu je rat, ali stvarno nekakvu ulogu u playmakeru u celoj toj priči uzima novinar i uvodi nas u stvari u današnje vreme, u ono što su fenomeni današnjeg vremena, a opet se vraćam na ono pitanje koga interesuje taj pesnik od pre 100 godina i dolazimo do jednog potpuno, kako da kažem, proizvoljnog, površnog zalaska u njegov život, kao što na kraju krajeva i danas imamo slučaje da se u živote nekih ljudi ulazi upravo na takav način. Pa, zapravo da, i drago mi je što ste ispomenuli tog nekog konferansija, jer je sve to bila neka ideja da objedinimo sve te neke stvari koje su senzacionalističke, odnosno koje su paradigma onoga što danas živimo. I stvarno, moj lik izgovara rečenicu, ja sam paradigma medija, dakle da od svega napravim nešto što ljudi hoće da gledaju, dakle nema više uopšte nekih skrupula da li je nešto istina ili ne, a to se podrazumeva, bar ja mislim, kao osnov za bavljanje recimo novinarskim ili istraživačkim radom, nego je važno koliko je atraktivno. I onda on od neke fine ljubavne priče gde se zaista desilo, na primjer, na osnovu te pesme, da je on nežno volao tu ženu, ja sam, nekako radili smo da to sad nije dovoljno više nežno voleti, jer je to postalo prevaziđeno, ali kad bi mogao da se koriste obskurni izrazi, kad bi mogao malo dilema, kad bi mogao malo ovo, malo ono, nekako to je atraktivnost, ljudi to vole, ljudi vole bizarštinu, ljudi vole psovke, ljudi se
ljudi se kače na to. Ja se uvek fasciniram kako se ljudi nekako, kad ja imam nekoliko puta vrlo eksplicitno da izgovorim psovku, da izgovorim razne neke reči i sve, i svaki put, posebno na primjer u Beogradu mi je to zanimljivo, koji kao važi za prosperitetan grad, da su ljudi samo u fazonu, pa mislim, ono što slušate na nacionalnim frekvencijama, u vestima, je 10 puta grđe od to što ja 4 puta pomenem ono koitus na različite neke proste načine. Ali se nekako valjda ne očekuje od pozorišta da se takve reči tu izgovaraju, a s druge strane, što je zanimljivo, ni uz Dušana Vasiljeva i to što mi znamo o njemu ne ide nekako. I meni sad to još luđe, jer taj novinar što ide dalje u priču, on sve više želi to da opogani, a opire se, jer njegova poezija nije takva. On kao lik, kako ga Joakim napravio, nije prostak, a ja želim da bude prost, ja želim da on bude vulgaran i samo da bi ljudi to želeli da gledaju, da bi share bio, ne znam, ovoliki, da bi, ne znam, broj pratilaca na Instagramu bio onoliki i tako. Tako da smo se igrali malo i sa tim nekim savremenim voditeljima, tiktokerima i to. I sad, zanimljivo što je zapravo ovo vrlo, ako mene pitate za moj ukus, taj novinar je čak i vrlo umiven, a ono što ja gledam svaki dan na društvenim mrežama je daleko grđe, a opet se desi, na primjer, da su ljudi šokirani tom tolikom prostotom. Tako da mislim da je to i sad dobro pitanje gde smo mi, u stvari stvar lične percepcije, šta je naša stvarnost, a šta mi mislimo da jeste. Da, dodala bih samo da taj lik novinara, zapravo svako ko se bavi likom i delom nekog umetnika, ima želju da sa tim umetnikom razgovara. Upravo to. A to se desilo u predstavu. Tako je. I opet se on opire. On neće njega da sasluša. On mu sve vreme vrlo eksplicitno govori šta je posredi, da je jedna vrlo jednostavna ljudska stvar, ali ja želim po svaku cenu senzaciju, ne bi li mi to donelo malo više novca, malo više popularnosti. I to je problem što mi želimo da pravimo senzacije i danas, zato je meni ovaj tekst divan i zato sam srećan što smo ga mi imali priliku da radimo na njemu, zato što čini mi se kako i starim i sazrevam, da su zapravo stvari u životu uglavnom vrlo proste i jednostavne i da je to ono što nama fali. Nama zapravo, ja izgovorim jednu rečenicu i kažem, nije dobro da je nešto neverovatno, nama su neverovatne, lepe stvari, jer to danas nikoga ne zanima. A mislim da zapravo je to ono što nas zanima, zato što je taj seks koji ja činim vulgarnim na toj sceni je lep, to je ljubav, ali mi danas sve želimo nekako da opoganimo, danas sve mora da bude opoganjeno, pa čak i nešto tako čisto kao što je odnos između dvoje ljudi. Da, evo, nešto što je još lepo u predstavi su ti ženski likovi koje ti igraš, pa ako bi mogla nešto da nam kažeš o tome, pošto meni je, na primjer, jako zanimljivo to što igraš i majku i supruga. Da, pa... Dve različite ljubavi. Tako je, da, ali to jesu dve različite vrste ljubavi, ali suštinski je to ljubav. Mislim, obe žene, i majka i Dušanova žena, sa kojom je bio kratko u braku, jer je odnosno umro kada je imao 24 godine, pa nekako nisu ni stigli da imaju taj brak, da kažem, na duže staze. I meni je to isto bilo jako interesantno. Kada smo počinjali da radimo, kada smo ušli u proces, ja sam znala da ću igrati i majku i ženu i onda sam krenula da čitam što više njegovih pesama, te njegove ispovedne eseje i došla sam do jako interesantnih informacija vezano za to kako on percipira žene i kako percipira tu vrstu ljubavi, da kažem, partnersku, a za majke nije bilo nekako u tim ispovednim esejima. Zašto? I onda smo došli do toga da je njegova majka preminula kada je on imao 4 godine, ne znamo šta je bio uzrok njene smrti, pa smo onda u toku proba i u toku procesa krenuli da namaštavamo šta se desilo sa tom majkom, da li je preminula prirodnom smrću, da li se ubila, što je meni bilo izuzetno interesantno i onda sam nekako, ulazeći više u tu njegovu poeziju i iščitavajući njegove pesme, došla do toga da on zapravo u velikom broju svojih pesama spominje upravo majku. Majka je jedan od najčešćih motiva u njegovim pesmama, ta majka u crnu koja kupa svog sina, plač matere čovekove, pa i u Čovek peva posle rata, on isto spominje i ženu i majku.
i ta majka, ja mislim, zapravo bila ta najveća misterija vezana za Dušana, jer mislim da je zapravo najveću, jeste sigurno crpeo inspiraciju vezano za žene, ali mislim da je ogromna količina njegove inspiracije upravo dolazila iz te majke. I onda smo ušli naravno i u neka tumačenja vezano i za Junga, i za percepciju anime kod muškarca, sličnost žene i majke i tako dalje, i šta zapravo crna anima znači za muškarca. Jung kaže da crna anima može muškarca da dovede u smrt. Između ostalog, to smo pročitali i u nekim njegovim pesmama, nekako smo došli do toga da je njega majka koliko ga je i bodrila i sa onog sveta, da kažem, nakon njene smrti, i bila tu nekako uz njega, s druge strane ga je upravo možda i ona vukla u tu smrt, jer kroz pesme čitajući steknem utisak kao da on jedva čeka da umre. I onda sam ja nekako shvatila kao da je on možda jedva čekao da umre, da bi se ponovo sreo sa majkom, između ostalog. Tako da, eto, da, zapravo došli smo zapravo svi zajedno do toga da je on, pored toga što je bio pesnik i pored toga što je imao neki svoj pogled na svet, ekspresionistički, slobodan, kakav je sam ekspresionizam, zapravo bio pre svega jedno dete koje je rano ostalo bez majke.